da vređaš. Ne razumem. Sisa ga ti, šta se zoveš manuelici? Jesi vidio Janku izazvu Simina Boxmeša i ti pogledaj njegove kanale izrao short video? Ajde, sad ćemo pogledati, šta ga izazvao, WTF, šta pričaš ti, druže, u četiri? Sve normalno. Ali ja fejkujem kao da nisam video. Ajde vidimo. Ajde vidimo. Janko. Gši oko na katino, koji je ozo dalmatino. Ajde vidimo, ljudi, šta ste mi to rekli? Čekajte! Vreme je da vam otkrijem koju osobu izazivam na box match. Izazivam je zbog tri stvari. Prva stvar zato što izbacio onim broj javnosti, druga... Da, ljudi, znam da su Simi i Janko imali neku neprijatnu situaciju. Jebote, Simi kad je zvao... Simi, ljudi, ko je show speed? On otkrije brojeve svima. Svima? Mislim, Ani je otkrio. Ali, sećate se da je show speed otkrio od onog youtubera, Fortnitera, od Ninja, otkrio broj, brati. Tako je i Simi otkrio dane broj, znaš. Druga stvar, zato što me je napao na sred ulice kad sam bio s drugarima. I treća stvar, zato što je debil. A koje osobi je reč... WTF, Buras, šta se ovo dešava? Mislim, Simi i Janko su bili najbolji drugovi. Se sećate, jedan u četu ko se seća, brate. Bili su 2019. Dođete da vidite, ovakav će biti u ringu ako sme da prihvati, a to je Simpsonov. Nećemo ga zvati Simi, zvaćemo ga Simpsonov. Lol, iskreno, po mom mišljenju, ljudi... I evo ga, evo naše male Nade, našeg Dike... Lol, napravio, ljudi, sliku od Simija, kao ja. Jel' ovo ista slika ko moja? Dođi, bre! A, dovrši ti, ja leti. Mislim, vidite, ljudi, ja mislim da čak i ja imam više kila od Janka. Ali Simi je jako jak. Po mom mišljenju, Simi bi mogao da se pobije sa bilo kojim našim youtuberom. Tako da mislim da bi Janko, ako je ovo real, mislim da bi Janko dobio batina. Mislim, to je moje mišljenje, kako se zove, što se tiče Simi vs. Janko. Napad! Onda ne znam da će Simi prihvatiti, kako se zove, jer Simi je rekao neće da se tuče s youtuberima ovo ono. Vidi, leti još. Šta mislite, ljudi, ko bi pobedio, Simi ili Janko? Video sam ovaj TikTok što je najjače, nego ste me vi sad podsjetili. Šta vi mislite, ljudi, ko pobeđuje, ako se ikad to desi? Simi ili Janko? Mada, iskreno, Simi je mnogo dobru genetiku, ima i jak je mnogo, Simi, iskreno. Ovaj, dobru genetiku ima danas u teretani, ja sam pokušao da radim kilažu kao on. Uspeo sam ja to, ali brate, mnogo manje ponavljanja. Prejak je lik, prejak. Ja mislim da bi Janko ubio Boga u Simiju da bi mu polomio pičku. Otko to? Dobro, vidite, Janko jeste jako mršav, ali možda zna da se bije, šta mislite? To sam rekao, neće se završiti ovaj meč, već on prejati rundu. E, idemo malo i da treniramo, da vidite koje sam to sposobnosti naučio. Prvo je direkt. Pa on ponavlja taj emote uvek. Emote. Morate biti fokusirani na trening. Korena čupam. A ponovo uvek isto. Ja sam spreman za box match, a šta vi mislite, ko će da pobedi i da li će Simpsonov prihvatiti ovaj box match, a? Dođi, bre! Možda, ako zna da se bije, možda i bude to dobro. Visok je dosta. Pa dobro, Sim je visoko ja. A Janko je više od nas dvojice. Imam ja negde sliku Janka i mene. Ajde vidimo koja je onda razlika. Zašto Sim je ovoliko više od mene, a Janko je dosta više. Ajde vidimo koja je razlika između njih dvojici. Ne znam, hoće si mi odgovoriti nešto na to, a? Evo, da vidimo. Znači, ako je Simi ovoliko više od mene, da vidimo koja je razlika između mene i Janka, pa ćemo onda saznati visine. Visine? Imam arhivirano ja negde sliku sa Jankom. Gde je to? Pička materino. Evo ga, ljudi. Ovo smo Janko i ja. Pa dobro, ne znam, i nije tolika razlika. Za koliko je više Janko od Simija? Ovako? Nije za glavu. A Janko bi dobio znao da se bije, vidjet ćemo. Nazovi Simija, pitaj ga. Kaže, wow, kaže za 5 cm. Aj, vidjet ćemo. Slika je pre 8 godina. 2019. U pravu ste, da, 5 godine prošlo, u pravu ste ljudi, i ja sam od tad porastao i on je vjerovatno. Jesi vidio Simije storiju, šta? Ali eto ljudi, okej, okay. Evo ljudi, vidite nas trojicu.
Nisam video, nisam, pa ja sam krenuo live kad je on to objavio. Evo ljudi, da vidite nas. Vlaž, brat se ovdje pogubio. Gledajte sad. Gledajte sad. Neću da pokazujem. Ja kao boks treniram. A da, ovo je danas u teretani. Nisam video iskreno. Evo da vidite i vi koji niste vidjeli. Nisam video da je to objavio. Tu smo ja i Simijev drugar. I Simi, tako da... Nas trojica smo bili u džimu. Vidite, vaš brat iza ima ruku. Ima ruku. Nisam loš, znaš. Malo se ocrtalo ovo, ono. Muda mi se ocrtala. Šans, ljudi. Hoće da mi se fokusira? Evo ga, fokusiralo. Koliko je on posto baterije? 63. Ajmo, ljudi, polako. Hoćemo da krenemo homeless live. Ja video story, a tebe nisam ni video XD. Ko je taj baton?